U toku popodnevne emisije Pitanje gledalaca voditeljka Ivana Šopić je sledeće pitanje postavila Maji Marinković. Zašto misliš da bi se Dalila pomirila sa carem, iako je rekla da ne bih, glasilo je pitanje. Zato što je uradila to što je rekla, ja nikada nisam imala ovakve uvrede i obračune, rekla je Maja. Maja sebi nikada nije postavljala takve temelje. Kao ona se lažno predstavljala, prokomentarisao je car. Ja sam slobodna žena, stojim iza svojih gluposti, nemam ja ta moralna načela, onda je hteo da bude s njom, bio bi, a ne bi se ljubio sa mnom. Bilo mu je težak odnos, moj ulazak je to ubrzao, ja sam rekla da ću to da počistim i objasnila sam šta to znači. Kada su se vratili zameđi, video sam njene poglede, nisu bili iskreni, ja glupa nisam, ne sumnjam u njega, mi smo najgori, nemamo problem sa njim. Ljudi 24 sata gledaju moje reči i dela i merit će se puta 100, ali ja to volim. Dejan je u meni video nešto loše i da on to nikada ne bih uradio, rekao je car.